Nakon obećanja starih više od jedne decenije, napokon su uslišeni vapaji fudbalskih klubova i atletičara na gradskom stadionu u Subotici. Novi gradonačelnik Subotice, gospodin Jene Maglaji, je za samo 7 meseci od kako je stupio na dužnost uspeo da prikupi svu potrebnu dokumentaciju i od Republike preuzme stadion na korištenje. Primopredaja stadiona vršena je u 2 dana. U četvrtak je lokalna uprava preuzela stadion od fudbalskog kluba Spartak, ženskog fudbalskog kluba Spartak i atletskog kluba Spartak. Pre svega, mi smo krajem prošle nedelje dobili papir iz Direkcije za imovinu Republike Srbije da možemo da damo javnom komunalnom preduzeću stadion da preuzme održavanje ovoga objekta. Danas na sednici gradskog veća u petak mi smo doneli odluku da predamo javnom komunalnom preduzeću stadion zapravo na upravljanje ovaj objekat. Mi u ovom trenutku smo izašli delegacija grada Subotice i direktor i delegacija javnog komunalnog preduzeća stadion da u stvari vidimo ovaj stadion u kojem se stanju nalazi i gde ćemo ga mi polako preuzeti, prvo mi kao grad, a zatim predati javnom komunalnom preduzeću na sređivanje kao i ostali objekti koje održava. Stadion je u očajnom stanju. Da li nam to govori o tome kako je do sada održavamo? Ljudi koji su bili na ovom stadionu, koji su ga koristili, način, vidimo da domaćinski se baš nisu odnosili prema njemu. On je u vrlo lošem i katastrofalnom stanju. Ja očekujem i nadam se da će javno komunalno preduzeće sa direktorom na čelu, gospodinom Totom, uraditi sve da pokuša da ovaj stadion privede ovaj nameni i da dovede u jedno stanje koje bi bilo podnošljivo. To sigurno neće biti lako, mada s obzirom na dosadašnji rad gospodina Tota i ljudi iz JKP stadiona, kako održavaju ostale objekte, ja sam siguran da će oni u jednom najkraćem mogućem vremenskom periodu dovesti ovaj stadion u funkciju. Stadion je na užasnom stanju, a ja mislim da bi trebalo pokrenuti sada jednu akciju i videti ko je odgovoran za sve ove godine, zbog čega je do ovoga došlo, i da vidimo koliko su i ljudi koji su boravili ovde bili odgovorni prema sebi i prema deci koja su ovde trenirala i na kraju krajeva i prema gradu i prema svima ostalima, da su dozvolili da stadion bude na ovakvom stanju. Preuzimanje stadiona je započeto, sutra će doći i gradonačelnik, danas grad preuzima ovaj stadion, a od sutra će i pravi popisivanje stanja kako jeste, a sutra će ovaj doći gradonačelnik i bit će ovaj primopredaja od grada prema javnom komunalnom preduzeću stadiona. Ja bih samo još jednu stvar rekao, da s obzirom da kada je pitanje sporta, znači kako smo preuzeli ovo u poslednjih 6 meseci, dočekali su nas veliki pritisci. Do sada mnogo godina je svašta obećavano, ali ništa nije rađeno. Mislim da ovo rukovodstvo grada Subotice je pokazalo da mi nismo neko ko obećava, nego ko radi, ali želimo da sve to bude zakonski i da papirološki bude sve uvedeno i da mi kad preuzimamo neku odgovornost na sebe, da smo mi spremni na to, ali da postoje određene procedure. Znači sve što smo rekli, mi stojimo za toga i uradit ćemo. Molim ljude da ne vrše više pritiske. Mislim da smo mi, i kad je u pitanju kupovina čamca, i kad je u pitanju postavljanje semafora, evo i sada kad je u pitanju preuzimanje stadiona, verovatno će tako biti i kada bude sređivanje reflektora. Mi smo neko ko, kada nešto kaže, će uraditi, ali procedura mora da postoje, zakonski rok mora da postoji, papirološki sve mora da bude onako kako treba. Ne želimo da dolazimo u situaciju kao što je bilo u prethodnom periodu, na nekim rečima, obećanjima i svim tim stvarima koje nemaju zaista pravni osnov i temelj da bi se to moglo rešiti onako kako treba. Ja moram da podsjetim da
sve obaveze koje smo preuzeli, to obaveze nisu bile papirološki rešene, to su sve bile obaveze koje su bile rečima i dogovorima pojedinih ljudi. Mi više tako ne možemo da radimo, mi sistemski moramo da uredimo sve stvari kada su u pitanju, kada je sport u pitanju u ovom gradu, zato smo i krenuli da radimo strategiju razvoja sporta i jednostavno postavimo sistem i da se u svakom trenutku zna ko šta radi i u kojem pravcu mi idemo. Stvari u tome da svi radovi koji se budu izvodili neće biti izvođeni radi snimanja i radi šminkanja i radi pokazivanja nekih stvari koje nemaju osnova, nego će se raditi onako kako treba. Ja moram da kažem da i ovde radovi koji su izvođeni od krečenja do svih ostalih stvari su bili potpunosti pogrešni, u pogrešnom putu, jer ne možete da krećete nešto, a da ne popravljate krov koji vam posle dva dana sve to uništi. Znači, nismo došli ovde da šminkamo, da pravimo bilo kakve reklame, bilo kome, nego smo došli da pokušamo da i sport i objekte koji jesu dovedemo u namenu, da ih iskoristimo koliko god možemo, s obzirom da su u stanju kakvom jesu i da imaju godinu toliko koliko imaju. Već sutradan, u petak, gradski stadion je bio predat javnom komunalnom preduzeću Stadion na održavanje i upravljanje. Gradonačelnik Subotice Jene Magle je u svom izlaganju apostrofirao da će učiniti sve kako gradski stadion ne bi postao predmetom privatizacije i da namerava da se sa Republikom dogovori da stadion pripadne gradu jer su ga sami građani Subotice i izgradili i to sopstvenim sredstvima. Evo, dame i gospodo, poštovani poslanici, javne reči nakon odluke gradskog veća grada Subotice vezano za preuzimanje objekta gradskog stadiona, konačno ovaj gradski stadion zaista postaje gradski stadion. Juče smo obavili i zvanično primopredaju gradskog stadiona između državoca, do sadašnjeg državca fudbalskog kluba Spartak i gradske uprave, a gradska uprava predaje dalje na upravljanje ovaj gradski stadion JKP stadionu. Ja mislim da je to na neki način samo prvi korak. Ovaj stadion, po mom mišljenju, treba da ostane građanima Subotice, pošto su ga i građani Subotice gradili. Jeste da je on trenutno u državnoj svojini, ali ja se nadam da država neće donositi odluku o privatizaciji ovog gradskog stadiona, nego da će to biti vremenom prepušteno u gradu kao vlasniku ovog sportskog objekta. I naravno, preuzeli smo, tako da kažem, još jednu brigu na sebe što se tiče objekata. Vidite vi sami u kakvom se stanju nalazi ovaj čitav kompleks. Grad će na neki način morati da u budućnosti sada vodi računa o ovom sportskom kompleksu, morat ćemo u budućnosti da preduzmemo dalje radnje vezano za adaptaciju, rekonstrukciju ovog objekta i dovođenje ga u tu namenu koja će biti na neki način primerena za održavanje sportskih manifestacija. Sigurno je to da je u postupku javna nabavka vezano za izradu projektne dokumentacije za postavljanje reflektora na ovom gradskom stadionu. Ja se nadam da ćemo do početka septembra, najkasnije septembra, zaista i realizovati postavljanje reflektora na ovom gradskom stadionu. To će grad koštati negde oko 14 miliona dinara i na taj način ćemo stvoriti uslove da se na ovom stadionu mogu održavati i prvoligaške utakmice. Naravno će nam biti na neki način zadatak da što pre snimimo ovde postojeću situaciju, da u nekom doglednom roku odradimo i određenu projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju, adaptaciju ovog čitavog kompleksa, a sigurno da će predstavljati novu obavezu u materijalnom smislu i za grad i za JKP stadion, normalno održavanje i domaćinsko vođenje brige o ovom kompleksu. Ja sam ubeđen da će gospodin direktor JKP stadion tim svojim obavezama moći da udovolje i da će ovaj stadion za nekoliko meseci već malo drugačije izgledati, barem će biti na neki način pokušena trava i malo sređena okolina, a s druge strane grad će gledati da u onim svojim mogućnostima koje ima pokuša da koliko toliko sanira ovde postojeću situaciju. A što se tiče dalje korišćenja objekta od strane sportskih kolektiva koje ovaj objekat koriste, to je fudbalski klub, ženski fudbalski klub i atletski klub, sa njima ćemo se posebno dogovoriti i naći rešenja da to koriste svi oni za svoje potrebe i da to bude na neki način uređeno na jedan korektan i pošten način prema njima. Dodao da možemo da kažemo da ova garnitura ljudi koji su preuzeli odgovornost na sebe da vode ovaj grad
pored, za razliku od prethodnih garnitura, ono što govore i rade. Mi sada imamo prvi put da sve stvari koje smo govorili polako preuzimamo na sebe odgovornosti, da se preuzima na sebe. To kad govorim i kad je u pitanju postavljanje semafora, kad je u pitanju kupovine čamca, kad je u pitanju preuzimanje strelišta, evo sada i gradskog stadiona. Znači, sve u svemu, sigurno će ljudi iz JKP stadiona imati jedan veoma težak zadatak, s obzirom da na kakvom se stanju nalazi ovaj stadion, da ga privedu u nameni onom čemu treba da služi, ali s obzirom kako su do sada vodili sve ove radove, tako da sam siguran da će to biti onako kako treba. U fazi izgradnja, odnosno priprema dokumentacije, projektne dokumentacije, znači ide sve onako onim redom kojim treba da ide, papirologija i zakonski sve treba da se završi. Ja verujem da će se utakmice odigravati, da li će to biti od prvog kola, ja ne bih da govorim sad u ovom trenutku, naravno da će se svi truditi da to bude tada, ali mislim da je preuzimanje ovog stadiona, s obzirom da o njemu nije vodio briku niko zadnjih sigurno 15 godina i da je to jedan veliki poduhvat, preuzimanje na sebe, izgradnje reflektora, tako da ja bih molio sve sa malo strpljenja, da li će to biti od prvog kola ili od trećeg kola, ali sigurno gradska uprava ima dobru volju da privede ovaj stadion nama. Da ne treba sa čuda očekivati da ćemo mi tu da izgradimo San Siro za 6 nedelja. Ja mislim da pokušat ćemo taj minimalni proces rada, odnosno da obezbedimo jedno normalne uslove za sportska dešavanja na ovom stadionu. Znači, probat ćemo da sredimo malo teren, ovaj glavni, probat ćemo malo slačionice, krov jako bitno, curi na sve strane krov. Znači, neke tako, neke, da ukrećemo malo, da sredimo WC, znači da ono može da se koristi za upotrebu. Ostalo sledeće godine najverovatnije ćemo videti šta možemo iz neke sredstva da obezbedimo, da se malo renovira, sredi. Znači, uglavnom, probat ćemo da bude čisto, uredno i da, eto, kažem, neke minimalne procese, proces rade može da se vrši u samom objektu. Eto, to otprilike što sam ja. Zatim, kao što je i rukovodilac javno-komunalnog preduzeća Stadion, a i sam ministar sporta u svom izlaganju pomenuli, u skorijoj budućnosti ne smemo očekivati čuda. Iz priloženog se da videti kolika je nebriga i nemar u prethodnih 10 godina uticala da ovo zdanje ne izgleda samo ruinirano, nego i prilično jadno. Prvi zadatak biće da se po sagledanju kompletnog stanja učine najneophodniji radovi kako bi klubovi koji koriste stadion mogli da treniraju i da se takmiče. Posla mnogo, vremena jako malo.